Dobro večer, poštovani gledalci. Mislim da će narednih 90 minuta biti simfonija za naše uši. Šta je tema? Pa krenut ćemo od onog zašto Srbi slave, a pitaju se mnogi, izglasavanje rezolucije o genocidu. I sad za one neupućene da podsjetimo da od 193 zemlje glasali su samo 84 za rezoluciju, a 109 nije glasalo. 38 kosponzora najjačih država sveta nije uspelo da skupi više od 84 glasa. O konsenzusu naravno nema ni govora, iako je bilo pravilo da se takve rezolucije izglasavaju konsenzusom, i o tome već govore i nemački mediji, hrvatski i sarajevski. I ako mislimo da se na tome završava priča o njihovim aspiracijama prema nama, mislim da smo u zabludi. Republika Srpska, naravno kao najmlađa srpska država, neko kaže, a zato i najlepša, za koju su pale velike žrtve, preko 30.000 života je utkano u tu državu, je u opasnosti. I svi oni koji danas pozivaju na jedinstvo, na slogu, zapravo spašavaju ne samo sebe, već i svoj narod. Zašto? Zato što nas i stara, a i novija istorija uči upravo da je raskol zla kob našeg naroda i zla kob naše istorijske sudbine. I to su neke od tema o kojima večeras razgovaramo. S nama u studiju profesor Milan Brdar, profesor Filozofskog fakulteta, predsednik Filozofskog društva, bivši, dobro, autor mnogo knjiga, budni, da kažem, intelektualac, čovek koji bdi nad svojim narodom, rekla bi, čitav svoj vek profesionalni, Dunja Simonović-Bratić, filozof takođe, majka troje dece. Dobro večer, hvala na pozornosti. Mislim da je to važno da kažemo. Poslanik u Narodnoj skupštini Srbije i Saveta Evrope, i pre mesec dana ona rečenica vaša da je Kosovo Srbija i da će ostati Srbija je postao viralni snimak. To ste rekli u Savetu Evrope, i govorit ćemo zapravo ko su oni koji određuju, da kažem, našu sudbinu. Krenimo, evo Dunja od vas, zaista ko su ti, ko su im očevi, majke, ti koji određuju kakva će biti sudbina srpskog naroda? Mislim i na Kosovo i Metohiju, odnosno tu njihovu želju da jednu nepriznatu državu prime u Savet Evrope, a i taj svet koji smatra da su Srbi krivi za genocid. Ko su oni? Ja zaista mislim da je takvih u suštini malo, samo što su oni dobro organizovani. To je jedna organizovana grupa koju mi pratimo već unazad 30 godina. Ima tu nekog i podmlatka, ali u suštini nema tu, ako ćemo pošteno da kažemo, nema tu puno ljudi, samo što su oni mnogo organizovaniji od nas koji smo bili u stanju i koji zastupamo ovo što ste malo pre rekli, što sam i rekli u Savetu Evropi, što je generalno bio naravno naš stav kao delegacije sve vreme i koji će i biti uvek, a to je da Kosovo i Metohija su uvek bili Srbije, da jesu i da će biti. Tako da to pregrupisanje i regrutovanje naravno počinje od fakultetskih dana, neki do duši nisu baš završili fakultete ili su sada u ovom pomor ovih privatnih fakulteta uvođenjem, znači, transparentnog kapitalizma od 2000. i kada su u suštini omogućeni privatni fakulteti od 2011. da podsjetim, su izjednačene diplome privatnih i državnih fakulteta. Recimo, u Srpskom tužilaštvu od 2011. se primaju oni koji su završili privatni pravni fakultet, kao i oni sa državnim. Pa sad, onaj koji je završio na državnom prosek 8,5, recimo, je ispod onog koji je na privatnom, sumnjivo, je li završio, na primjer, sa prosekom 10,0. To su naravno veliki problemi u našem društvu, inače kada govorimo i o tom segmentu, recimo, kupljenih diploma, ali recimo, evo, ja mogu da se setim, pošto sam upisivala baš fakultet 2000. godine i sećam se vrlo dobro atmosfere na Filozofskom fakultetu, sećam se i tog amfiteatra i te pozdravne reči tadašnjeg dekana, i
Ono što je meni ostalo onako kao jedna uspomena, koja je u suštini anegdotska, a govori o tom odnosu i tom regrutovanju tih ljudi koji zaista imaju apsolutno mnogo protiv sopstvenog naroda i to rade sa uživanjem, jeste sam taj početak. Ako ste bolji student, onda možete da dobijete neku stipendiju. Sećam se, Norveška je tada delila stipendije i mesečno je bilo recimo oko 200 evra su mogli da dobiju studenti koji su imali bolji prosek. I ja se sećam da su mi prišle kolege, mi smo tu bili na prvoj godini, bila je jedna manja grupa nas koji smo bili ovako bolji studenti, da kažem, i više smo tamo boravili. I onda je bilo, samo napiši da si učestvovao u demokratskim promenama. To je taj treći uslov. Znači, prvi uslov da imaš visok prosek, drugo napiši koje oblasti voliš, do 2-3, nemoj previše, a ovaj treći u stvari bio najvažniji. Naravno da nisam to ni pisala, niti da sam pokušavala da uopšte uđem u tu, po znacima navoda, odabranu grupu, ali to, a onda je nastavak, što profesor naravno zna još i bolje od mene, a onda se kreće sa objavljivanjem naučnih radova, gde imate takozvane keywords, ključne reči, i zna se uvek šta je trebalo da se kaže, da je to bila diktatura, da je Slobodan Milošević bio diktator, da smo mi izazvali sve što smo izazvali. I to nisu nikakve teorije zavere? Ne, i onda to ljudi onako sami da bi prosto bili in, da bi objavljivali u prestižnim časopisima, da bi dobili stipendije sutra za postdoktorske, doktorske, šta god, i oni uđu u jedno to kolo i prosto sažive se sa tom ulogom. Dobro, a recite mi, izvinjavam se, recite mi, u Savetu Evrope bila je priča o neregularnim izborima i tako dalje, pričat ćemo možda o tome kasnije. Interesuje me, ko su ti koji su lobirali za one koji smatraju da ovde ne postoji vladavina prava? To vas pitam zato što ste vi rekli, ako je neko negde ugrožen u Evropi, to su Srbi na Kosovu i Metohiji i o njima niko ne govori. Ko su ti ljudi, lobisti? Pa, konkretno, oni koji su išli tada, to je, znači, u suštini šta je bilo? Pre ove rezolucije Evropskog parlamenta koji se desio, znači, u Briselu, pre toga je bila debata u januaru, znači, posle izbora 17. decembra, o izborima i oni su, znači, pravili debatu o izbornim uslovima u Srbiji pre nego što je se pojavio taj čuveni ODIHR-ov izveštaj koji su svi čekali da bi onda imali pokriće da nešto komentarišu s obzirom da je to telo koje se bavi praćenjem izbora i da li je bilo regularnosti ili nije bilo regularnosti. Tamo smo imali, znači, prosto jednu jezivu situaciju kada, što se kaže, vidite na terenu kako to funkcioniše. Svi oni koji su učestvovali u debati i podržavali priču da je kod nas situacija kako se oni žele da je predstave, to su bili, najpre su komunicirali i jurili se tamo sa Josipom Juratovićem, znači, Aksos, Šefer, Nemac, tu su vam, znači, Nemci, Hrvati, tu je taj lobi najjači. Otkad je Ruska federacija izbačena iz Saveta Evrope, Nemci su preuzeli liderstvo u istoj i uglavnom tu smo se vrteli oko njih, a naši predstavnici, pošto naravno svaka parlamentarna delegacija nužno mora da ima i poziciju i opoziciju, to su bili predstavnici Đilasove stranke koji su to i radili. Dobro, interesno zbog Juratovića. Profesore Brdar, postoje oni koji smatruju da mi konačno trebamo podvući crtu gde smo, kuda idemo, šta će biti s nama, imajući kompletno naše iskustvo 20. veka, a i 21. veka. Dakle, mi smo narod nad kojim je izvršen genocid nekoliko puta. Postoje oni koji smatruju da je 99. bio planirani genocid, jer su znali da osiromašeni uranijum, dakle, neće samo ubijati, on će i trovati generacije koje se rađaju. To su uradili. I sad osnovno pitanje, da, uloga intelektualca. Dobro, mislim, što da se radi, ajde da kažem. Ja moram ovu priliku da iskoristim, da javno reagujem na ono što smo videli svi pre neki dan u Ujedinjenim nacijama. Ja prosto nisam mogao da verujem šta gledam. Jer onaj sastanak nije dostojan radničkog saveta kod nas u vreme socijalizma ili sastanka u mesnoj zajednici. Čemu diskusija, pošto su završili glasanje, na primjer, a da ne govorimo kako su Pametnjaković i Zapada sumirali rezultate. Kako je to moguće? Prvi put čujem da se ne računaju glasovi uzdržanih i oni koji su protiv. Pa onda normalno mogu se pobediti sa 10 glasova. Pogotovo što u statutu
Ujedinjenih nacija piše nešto sasvim drugačije. Međutim, ovdje je sila, naravno, na delu i kada imamo to u vidu, moramo da konstatujemo da to treba javno reći. Ovo je neviđeno glup potez Zapada. Ovo je glup potez. Jer ništa ne dobijaju. Sami ruiniraju svoj ugled. Pre svega SAD, koji stoji iza svega. Nemojte mi reći da Nemačka nešto tu sada radi, koja nije u stanju da se postara za samu sebe. Za severni blok. Koju SAD uništavaju, evo dve godine traje ovaj rat u Ukrajini. Što kažu ljudi, deindustrializuju ih. Šta će s njima biti, njihov je problem. Ali važno je da su oni sposobni da se junače na naša leđa. E to junačenje im se odbilo o glavu. Oni su u stvari bacili bumerang. Mislim, SAD sa tim svojim pionima. Ne samo sa zapada, nego i malo šire, jel? Oni su bacili bumerang koji može da ih pogodi. Da li će ih pogoditi ili ne, vidjet ćemo. Vreme će pokazati, ali... I, naravno, ono što su rekli mnogi, otvorili su Pandorinu kutiju. Ali, gledajući sve to, znate, sada je ona tabela sa glasovima, sjetio sam se velikog evropskog filozofa Jirgena Habermasa, koji slovi trenutno kao najveći evropski filozof, zato što izgleda nema drugog. E sad da bi bio najveći, mora budu trojice. Međutim, nema dvojice. Onaj klovn Jacques Derrida je umro. On nikada nije ozbiljno, on je shvaćen. On je citiran na filološkim fakultetima i književnosti više nego u filozofiji. Ali Habermas je bio zvezda 60-70 godina. Tamo negde od 53. godine, kad je rehabilitovao Heideggera kao nacistu, prvi on, što je javna tajna, zašto sam se njega setio? Pazite. On je 80. godina objavio znamenitu knjigu, sve njegove knjige su znamenite, naročito za naše marksiste bile. Dobro. Jer ja sam jedini kritičar Habermasa, ne u Srbiji, u Jugi, SFRJ. Da su me mnogi kaštigovali zbog toga, pa si mi pitao, dobro, ili ovom tata, teča, šta vam je, kad ga tako branite. On je 80. početkom objavio knjigu u kojoj je za kriterijom istine proglasio konsenzus. Dogovor. Ja prosto nisam verovao. I pitao sam jednog kolegu koji radio doktorat na Habermas. Da li sam u pravu kada sam zaključio da je gospodin proglasio konsenzus o kriterijum istine? Ili se taj konsenzus tiče kriterijuma istine po kome ćemo ocenjivati da nešto istine? Ima li nešto sem toga? Kaže ne, konsenzus. Pravo si. Dakle, istina je ono što se dogovorimo. E sad, Habermas ne spada. On je bežao od Foucaulta, pa je zaboravio na komponentu moći. Bežao je sa ugovorenih duela. On sa svojom ekipom nemačkom. Ovaj ječe sedeo i čekao ih. Oni nikad nisu došli. I zaboravio na komponentu moći da, i na to da dogovor može da se postigne, jel da, zavrtanjem ruku, jel da, ucenjivanjem iza scene, naročito. I onda izađemo ovako pred kamere i kažu, mi smo se dogovorili. E, to se desilo ovdje. E, samo što taj dogovor nije uspeo. E sad, ovo nije karikiranje, gospodine Habermas, uopšte, nego se radi o tome kakva Evropska unija takav prvi filozof. Evropska unija zaslužuje takvog filozofa. A ovaj dogovor je propao, odnosno konsenzus, jer nisu uspjeli da izavrću ruke, izobećavaju, izucenjuju, jer na kraju krajeva, pa ljudi vide šta je. Znate, i ovi koji su bili uzdržani, koji su glasali protiv, kao i oni koji su izašli iz sale, oni su vidjeli da to ne može da prođe. Jednostavno ne može. Ako se neko buni... A zašto mislite da ne može? Zato što jedan svet odlazi, a drugi dolazi, ili zato što... Zato što je, ono, istina univerzalna, pa zbog istine. Pa izgleda se još uvek veruje u istinu, činjenično istinu. Dobro. Ovde, što se činjenica tiče, ja sam ubeđen i javno ću reći, meni nije jasno šta se tamo u stvari dogodilo. Mi imamo dve priče. Jedna je priča da je genocid, druga je priča da je zločin. A šta se dogodilo i ko je akter toga svega? Ja nisam siguran. Znate, ako se već priča o učešću nekih obaveštajnih službi, pa dajte da to raščistimo po Bogu, evo koliko je prošlo godina. Ajde da to raščistimo definitivno da bismo na nivou činjenica imali jasno stanje. Poenta je ova. Zašto to Amerika radi? Amerika je to nama priredila. Kakva Nemačka, pustite Nemačku.
Zašto? Zato što su se zaglibili u Ukrajini, eno ih kao Abrams u blatu. To je trenutno stanje Amerike u Ukrajini. Večeras čujem da hoće da im šalju dalekometne rakete, da gađaju rusku teritoriju dokle stignu, valjda do Urala. Zašto su rekli da neće uraditi? Ali ono što oni kažu da neće uraditi za mjesec dana rade ili možda u istom vreme kada to kažu. I pitamo se, jesu oni svesni da mogu da zovu treći svjetski rat? Ovaj događaj, inače, mi ne možemo uopšte da ocenimo njegove posljedice. Jer ovo je definitivna diskreditacija Ujedinjenih nacija. Vrlo je opasna situacija što je Zapad poražen de facto. Ko će ovo, kogod zna kako se organizuje bilo koji sastanak, ovo može da prizna da je njihova pobjeda do koje im je stalo. Jel? Mi treba da se zabrinemo. Zašto? Zato što moramo da očekujemo uzvratni udarac imperije. Šta će i kako će oni uzvratiti na ovo? Ne samo nama, nego mnogima koji su među uzdržanima i ovi koji su bili protiv. Kako će to da ide, to ćemo vidjeti ovih dana sljedećih. Samo znamo da ništa dobro ne možemo očekivati. Ali evo ih, znači oni su zaglavljeni u ukrajinskom blatu i sada umjesto da nešto reše da se taj rat prekine, pogotovo što Putin predlaže pregovore, oni će da tonu sve dublje. To tonjenje sve dublje vodi trećem svjetskom ratu. Jedna stvar. Druga stvar. Oni su valjda mislili svoje prijatelje oko Netanjahua da pokriju ovom pričom, da se ne pričalo o genocidu u Palestini. Ali time su otvorili u stvari vrata. Ne samo da u ime Palestine može da se digne glas, jer ipak 36.000 mrtvih ipak je više od cifre od 8.000, jel da? Nego sada svako u svetu koji ima više hiljada pobijenih može tražiti da se prizna genocid. Da. I naravno i na dnevni red da dođu pre svega zapadne zemlje koje su i živele na pljački i koje su istrajale ovih 60 godina dok je nas Tito i ostali uveravali da je prestao kolonijalizam. Genijalci sa zapada su našli drugu formu kolonijalizma preko kredita i ostalih stvari. Pa tek sada evo konačno čujemo da je da su oni i dalje eksploatisali te zemlje, jel da su Francuzi uzimali zlato odakle, ono iz Nigera. Nigera, da. 50 rudnika zlata, a Niger nema ni 2 kilo zlata. Pa kako je to moguće? Pa eto kako je moguće, jel? Macron je otišao u Novu Kaledoniju da kaže da će tu vojska biti dok ne prođe olimpijada. Kaže, pa čekajte ljudi, pa oni imaju kolonije i dalje. Jel? A da ne govorimo o kolonizaciji putem kredita i zaduživanja. Jel? U tom smislu, jer da. Na kraju vam dođe, pa ste, na kraju će doći kao što i dolaze, kaže, pa imate vi čime da platite. Evo zemlja, šume, levo, desno, vodotokovi. Da, tu da se zaustavimo. Dunja, na osnovu atmosfere u Savetu Evrope, kakav je vaš utisak? Da li su oni odustali od nas ili oni od svoje agende ne odustaju u smislu oduzimanja naše teritorije, u smislu unitarizacije Bosne i Hercegovine, gašenja Republike Srpske, jer ovo o čemu pričamo zapravo je kontinuitet, da kažem, njihovog odnosa prema nama. Ali na osnovu svega onog što ste videli za ovih nekoliko godina, kakav je vaš utisak? Odgovorit ću svakako na to, ali zaista bih ja da dam jedan komentar vezano za rezoluciju o Srebrenici koju je usvojena u Ujedinjenim nacijama. Pre svega, mi ovde u stvari imamo dve ravni i u našoj javnosti tačno nedostaje taj jedan moment da bismo mogli da povežemo zašto se to sada desilo, zašto se na taj način dešava i u stvari čime mi baratamo. Jer mi u našoj javnosti i dalje nismo sigurni šta se tačno desilo, to jest koje su apsolutne te činjenice vezano za događaj u Srebrenici. Ne pričamo ovima koji forsiraju priču da je to genocid. Znači oni mi uopšte nisu tema, jer su do sada i dokazali za koga radi, na koji način radi i zašto to govore. Govorimo nama svima koji zaista mislimo da to nije bio genocid. Znači, fakat, tamo se to desilo. Zločin se neki dogodio. Ali ono što je ovde ideja bila u Ujedinjenim nacijama, nije tu bila ideja o fakticitetu, niti je bila tema fakticiteta, nego je bila tema jednog mita. Mita o muslimanskom stradanju u srcu Evrope. To je ono sa čim se mi suočavamo i to je ono zašto je bilo jako teško boriti se tamo na terenu i lobirati i dobiti
ovoliku podršku i ono što je, naravno, to je još veći kuriozitet, to je što su muslimanske zemlje zapravo ostale podeljene i što nisu apsolutno podržale, što se apsolutno podrazumevalo, imajući u vidu kako se krenulo u lobiranje i kakva je u stvari bila ideja uoči samog izglasavanja ove rezolucije. Uz to, naravno, što je tu bilo tih proceduralnih problema, što sama ta povelja član 18 oko tog glasanja, znači sve je sad to upitno. Vi ste na početku rekli 193 zemlje, znači Venezuela nije platila članarinu, nije mogla da glasa, Afganistan takođe nije. Znači od tih 191 zemlje dobili smo rezultat koji je stvarno izvanredan. Ali smo dobili rezoluciju, da. Da, ali ta rezolucija nije pravno obavezujuća, naravno, što je vrlo važno. Ono što se nalazi u toj rezoluciji i što će oni koji su je podržali, znači, forsirati prvo, to je ustanovljavanje od sledeće godine tog programa za zaduživanje generalnog sekretara Ujedinjenih nacija da organizuje program Srebrenica, genocid i Ujedinjene nacije. Znači, to će biti jedan program koji će se svake godine obeležavati i te zemlje koje su apsolutno to podržale će naravno to sprovoditi. Zatim, tu je vrlo važno što oni zahtevaju i traže da se nastavi sa procesuiranjem i progonom onih za koje oni smatraju da su ratni zločinci i da su učestvovali u zločinu u Srebrenici, da se nastavi i da se sarađuje sa sudovima u regionu. Znači, oni se ovde pozivaju u suštini na univerzalnu jurisdikciju koju nama osporavaju kad su u pitanju Petrovačka cesta, zločin u Sloveniji, znači prvi ratni zločin kako je krenuo rat u SFRJ. Znači, i kako su se oni prvi ocepili, oni počivaju na ratnom zločinu. Slovenija je tvorevina ratnog zločina. Oni nikad do sad nisu odgovarali. Ja se nadam da naša ministarka pravosuđa najavila faktički i u ekspozeu premijera, a i ona je to rekla da će se sada raditi na tome da se sve naše žrtve i ovi procesi koji su pokrenuti kod našeg tužilaštva nastave. Ali kada treba da odgovore po univerzalnoj jurisdikciji Hrvati nama, oni neće daju ništa, oni to ni ne priznaju. A ovde se znači to zahteva. Zatim, traži se da se konstantno, znači, obeležava taj Svetski dan sećanja i pomirenja i da se uvede u nastavni program, obrazovni nastavni program, znači sistematski u svim tim zemljama, šta se tamo dešavalo, naravno taj njihov narativ, to je taj mit koji su napravili. Ono zašto je to važno sad Evropi, jeste važno, prvo imaju ove izbore, drugo imaju veliku muslimansku, naravno, populaciju koja je došla, zahvaljujući svim ovim ratovima i progonima koji se dešavaju na Bliskom istoku, koji se dešavaju. Naravno, da se zamagli priča zašto se sad za Gazu ne reaguje, da bi se reklo, evo, ovde smo negde ispoštovali te vaše žrtve, pa sad vi nemojte da reagujete zato što mi puštamo da tamo svaki dan gine hiljade ljudi. Znači, to je, mi prisustujemo trenutno jednom genocidu koji se dešava. I naravno skretanje pažnje sa gubljenje rata u Ukrajini od strane zapadnih sila i to je jedan veliki problem. Ajde da se vratimo na nas. Dakle, prošle koliko godina od Srebrenice, postoje ljudi koji su pisali o tome, da ih sad ne nabravam, Stefana Karganovića. Evo Ivanišević je pisao nam. Ivanišević koji je sve pobrao i tako dalje. To su ljudi koji ne pripadaju sistemu i koji su nekoliko hiljada strana pročitali materijala. Međutim, mi nemamo zvaničnu istinu na nivou, nismo imali institut, mi ni danas ne znamo zašto se raspala naša država, mi ni danas ne znamo da li je Srbija bila kažnjena ili je bila nagrađena u Drugom svetskom ratu. Hoću da kažem ono što će se učiti u školima, što nam predviđaju ovi koji su izglasali rezoluciju, profesore. Mi ne možemo da krivimo druge za ono što mi nismo uradili. Mi smo izglasali rezoluciju u Srpskom parlamentu o zločinima Srebrenice i pozvali se na odluke Međunarodnog suda. I šta smo dobili? Pa, upravo to. Dobili smo kamenovanje predsjednika u toj istoj Srebrenici, jel da? Da, mi smo to 2010. Evropski parlament je 2009. to uradio. Ako je odnos bio takav tada, bit će pogotovo od sada još gori. Evo ja predviđam. Zašto? Pa, to je vrlo klimava odluka što se tiče ovih mnogih zemalja koji su među uzdržajima i koji su protiv, ali to se ne odnosi na naše komšije. Klimava odluka jer to, ko će to da drži za ozbiljno sa takvim rezultatom? Međutim, to je dovoljan razlog da u Sarajevu krenu iz inata još žešće. I oni naravno neće stati. Će nastaviti. Kako god bilo, za nas je važan samo zaključak.
Svaka miroljubiva poruka odavde, pružena ruka, od tog dana je uzaludna. To da se razumemo, evo, ja sam to rekao. Ovo je ipak agenda, izvinjavam se, ovo je agenda Zapada. Ja nisam sigurna da stanovnici Bosne i Hercegovine, obični ljudi, žele sukob. Iako Zapad kaže pomirenje. Zato što obični ljudi ne režiraju politiku. To ništa ne zna. Pa naravno. Zato i mislim da je opasnije. To što kažu 7% Rusa zna gde je Srbija i 7% Rusa stavlja Srbe na prvo mesto kada anketiraju koji su im narodi u Evropi najbliži. To ne znači ništa, zato što je važna administracija, vlast. To je važno, kakve odluke donosi politička elita. Znači, ovi će krenuti još žešće i nema ništa od naših pokušaja da se usaglasimo, pomirimo, da živimo zajedno. Evo, ja sad isključujem uticaj Zapada, kome je stalo. Oni su napravili rovit u Bosnu, ne iz neznanja, nego namjerno tako napravljena, jer Republika Srpska iz Dejtona je s njihovog stanovišta provizorijom. Mi smo to zaboravili. A to znači da čekaju priliku da je ukinu. Ne samo muslimani koji hoće unitarnu Bosnu, nego Zapad to neće. Evo, na primjer, Engleska koja se trese od pomisli da Srbi pređu Drinu. Ja. A prešli su Drinu. Drina postala srpska reka. To u Londonu ne mogu da... Pogotovo oni sanjaju da se ukine Republika Srpska. Dakle, situacija će se zaoštravati. Kako ćemo svi mi ponašati, to ćemo vidjeti. Ja mogu da kažem kako ja sada vidim šta. Pa kako pa sebe vidite, šta je po vama strategija? Trebalo ponašati na principu uzajamnosti recipročnim merama. To svaka država ozbiljna radi. Dakle, nema ko tebe kamenom, ti njega hlebom. Nismo, politika i hrišćanstvo ne idu zajedno. Politika je politika. Šta god mi o njoj mislili, politički moramo se ponašati. Kao što u politici nema ljubavi ni prijateljstva. Dobro. Meni je na vrh glave izašla ova dva dana priča o prijateljima. Kada svi su glasali iz svojih interesa. Ili koliko su mogli. Pa da je bilo više tih svedočanstava, vidjeli bismo otprilike ko je bio pod većim, ko pod manjim pritiskom. Jer je bilo tu izlaganja koje su ličile i na opravdavanja. Jeste, evo, mi glasamo, ali znate, samo što ne kaže, pa zavrtali su nam ruke iza scene, man. Dakle, princip uzajamnosti, da mi malo sebe ohladimo, jer mi preterujemo u zvaničnom pričom o zločinu kada nemamo belu knjigu, elaborat, koji dokazuje šta se tamo desilo. Kao što nemamo belu knjigu ni kada je reč o genocidu nad nama. Niko nam nije kriv što smo mi na pozitivnoj nuli u ovom momentu, što je naša bruka, jer tamo je trebalo deliti belu knjigu u Ujedinjenim nacijama. Niko nam nije kriv što su Srbi proterani Hrvatske, a mi nismo podigli optužnicu za dovršenje genocida. Jer ono što se desilo 1995. je dovršenje 41. genocida. Sa proterivanjem one poslednje trećine. Znači, trećinu proterati, zna se ovo sve preostale dve trećine. I Hrvatska je završila posao. Umesto da smo, nema tu sada ničeg ličnog, podigli optužnicu i podneli dokaze, a mi se ljubimo s njima na mostovima. Pa čekajte ljudi. Pa evo, pa šta se uči evo ove izjave koje vidimo i sada hrvatskih zvaničnika. Jer neko očekuje da će oni promeniti mišljenje. Pazite, njima je potreban otadžbinski rat. Oni ne mogu i drugčije da opravdaju svoju državu nego herojskim činom otadžbinskog rata. A što su se isherojisali nad civilnim stanovništvom koje su proterivali, a ko to kaže? Mi. Oni su pobedili JNA, osvajačku vojsku, Miloševićevu, koja je htjela da počini Hrvatsku. To je zvanični narativ, je li tako? Da. Dakle, kako vi mislite, kako neko može da misli da će oni od toga odustati? Da kažu, ajde Srbi da živimo u miru jedni pored drugih, ne više zajedno. Kako možete da neko očekuje da će muslimani iz Sarajeva sada promeniti stav? I reći, pa da, zaista, evo mi... Pa jedino možemo imati perspektivu, zdravu perspektivu sa Hrvatima s jedne strane, Srbima s druge strane. Ajde da se to sve sredi, da se sporazumemo. Pa to samo naivac može da očekuje. Neće to biti. To ćemo vidjeti. Uzalud imamo autoput za Sarajevo, kao što i uzalud imamo autoput za Prištinu.
dok Srbe maltretiraju i proteruju na tiho. I sad, meni nije, ja ne znam da li, kako se vode ti razgovori sa tim moćnim predstavnicima stranih država, ali ja bih, na primjer, pitao njih. Jel vi mislite da mi ne vidimo da Kurti radi šta hoće od vas u zaštitu? Mislite da mi verujemo da ste vi nemoćni vizavi njega? Ma jasno. Ajde sad nam recite zašto Srbe tretirate kao vaše Indijance. Ali to isto pitanje mogli bi da postavimo i 1903. kad je Nušić dole išao i pisao, ili kad je Gaćinović pisao 1915. kad čitate kao da čitate danas, Arbana se spaljuju crkve, hoće da zatru svaku srpsku kuću. Dakle, to je problem koji je vulkan, koji traje stotinama godina, u zavisnosti od nekakvih, mislim, konačno i za vreme Josipa Broza Kosovo, znamo već njegovu sudbinu i Đilas o tome priča, da su i planirali da bude deo Velike Albanije i na Berlinskom kongresu, to je zapravo odluka Britanaca. Mi to sve znamo. Mislim, znamo u smislu da se u našoj sudbini ništa ne menja. Moje pitanje je da li nama treba akcija i kakva akcija u vremenu koje dolazi. Pomenuli ste zvaničnu istinu razbijanja Jugoslavije. Evo kako nam, evo je reći ćemo kako nam akcija treba. Ali ja ne verujem da to ova država može da uradi. Obnoviti optužnicu protiv SAD-a za bombardovanje. Staviti im pred nos papir sa 100 milijardi dolara duga za bombardovanje. Dići optužnicu za genocid protiv Nemačke. Dobro. Nažalite se za Kragujevac i decu pobijenu. Nema. Ako u privredi sarađujemo, sarađujemo. Ako ne, nema priče. Kakva prijateljica ima krađi? Naravno, i za Engleze možemo nešto, apsolutno kontranapad. Ako je predsjednik rekao da nam je odbrana jedino preostala, znate što to znači? Ono što ja pričam godinama u intervjuima mojim. Kada Vučijak pojuri mačora, ovaj beži. Kad ga satera u ćošak, mačor napada Vučijaka. Radi samo odbrane. Mi smo u egzistencijalno kritičnoj situaciji. Nije samo Republika Srpska opasnosti. Uopšte se i Srbija. Jer oni mogu da nastave da nas parčaju u ime demokratije i Evropske unije. Promeniti politiku prema Evropskoj uniji. Ja znam šta će mi reći. Reći će nam, evo, ovaj je lud, pa onda će i nemački prevrednici da odu. Pa nek odu. Jer ostajemo... Pašte, ja sam 5. oktobra napisao prijatelju u Ameriku uveče. Bio sam pred Skupštinom. Srbija je danas ušla u Mišolovku. Kako će i da li će iz nje izaći, to je pitanje. Šta to znači? Odraće nam kožu s leđa, dobiti nećemo ništa. I to je to. Šta su oni sve nama uzeli u ime Evropske unije do sada? Evo, imam sada. Šta nam je sve Amerika uzela do sada? Pa naravno, u mnogim stvarima se ni ne govori. Hoću nešto da kažem što bi trebalo biti predmet recimo Srpske akademije nauka ili univerziteta. Jedna sjajna knjiga koju su napisali general Slobodan Petković, on na stručan način ukazuje da je nehumanom potrebom municije sa osiromašenim uranijom količine od 10 do 15 tona NATO svesno izazvao ekološku katastrofu u delovima Srbije i Crne Gore. Dokazuje general da su čelnici NATO-a znali da je takva municija opasna, da je kancerogena, genotoksična i s obzirom na utvrđenu činjenicu, uranijum se zadržava na tlu i u njemu milijardu godina. Dakle, on govori, sada ne govorim akademik Čikarić, koliko je broj kancerogenih povećan u Srbiji, deca koje se rađaju sa deformitetima, što je posledica bombardovanja. Moje pitanje je, pošto ste pomenuli genocid, može li se govoriti ovde zločin u ratu, genocid u miru, da je zapravo izvršen svesno nad nama genocid, tako ne samo što su ubijali vojsku i civile, oni su svesno ubijali generacije koje dolaze jer je otrov ušao u vodu, u zemlju, u lanac ishrane. Dunja, šta kažete? Pa evo, nadovezala bih se na uvaženog profesora što je ovde govorio što se tiče Hrvata i dala bih jedan primer iz Saveta Evrope kada... Recite mi, izvinjavam se, da li smatrate da je izvršen genocid, NATO agresija, da je zločin u miru, da je zločin u miru i genocid u ratu? Možemo li govoriti o genocidu kada je u pitanju NATO agresija?
Ili je to mnogo za nas? Ja mislim da je apsolutno izvršen i ono što je, to je genocid nad našom zemljom, nad tlom kao takvim što se već vidi sa svim ovim bolestima, što je već i dokazano toliko puta. Ono što može da se primeti u međunarodnim organizacijama kada se govori o ovom lobiranju i uopšte o tom odnosu prema nama, naime, kada je bio na dnevnom redu usvajanje izveštaja Dore Bakojani o ulasku takozvane države Kosovo u Savet Evrope, mi smo imali na političkom komitetu na kom smo pokušali da se izborimo za naše amandmane jednu sinhronizaciju i u suštini pravu simfoniju između Dore Bakojani i izvestioca, znači i predstavnika IPP-a, koji je sad i predsednik te glavne grupe u Savetu Evrope, Davor Ivo Stier. Znači, on je, ja mislim, koliko je poznat, ne znam, ali eto, čisto da podsjetim, on je istaknuti predsednik HDZ-a koji je rođen u emigraciji u Argentini. Njegov otac je bio pukovnik kod Ustaša, znači on je bio prosto jedan ovako za njih reprezentativni primjer koji kada se pojavio u Hrvatskoj odmah dobio status na najvišem nivou, čak jedno vreme bio ali jako kratko i ministar spoljnih poslova. I on je recimo taj koji je pomagao i asistirao sve vreme i kada bismo mi obrazlagali naše amandmane, on bi se javio i rekao zašto to ne treba, a onda bi Dora Bakojani klimnula glavom i naravno svi su bili odbijeni. Znači, na terenu se takve stvari vide, to se nama ne prašta, ne zaboravlja. Oni sada već imaju raspravu o tome da bi trebalo oni da pokrenu rezoluciju o tome da su Srbi nad njima izvršili genocid. Hrvati? Naravno, zato što smo mi ti agresori. Istoričar koji knjigu napisao. Ovo što je profesor malo prepomenuo, da su Milošević, da smo mi rasturili njih, da smo mi njih napali, da je ona bila neka okupatorska vojska, ne vojska celokupne države koja je branila od tih terorista, oni su bili teroristi jeli u tom momentu. Znači, potpuno jedna inverzija celokupne priče i sada šta će da urade? Pošto su ovde u Ujedinjenim nacijama otvorili u suštini sada će krene ratovanje rezolucijama, ali ako ste vi sveli da je genocid ubistvo, pa nek bude i taj broj koji oni kažu 8372 što su stavili u rezoluciji, ali, znači, potpuno je sada irelevantno kada pričamo o brojima, znači, ako su i ti brojevi, to je onda, mislim, prosto smešno, ali oni da bi predupredili sada ono što mi treba da uradimo, što je trebalo da uradimo i ranije, ja sam to pominjala, naša poslanica SPS-a u Skupštini preživala logorašica Smilja Tišma, mi smo 21. pokrenuli tu ideju da se usvoji rezolucija o Jasenovcu, genocidu Jasenovcu kod nas u našem parlamentu. Ali nije usvojena. Da, ja se nadam da će ovo sada da nam da vetar u leđa, da prosto nastavimo ovu proaktivnu priču. Pa evo, desilo se to. Pa ja znam što još treba da se desi. Desilo se to da se desio Vidovdan, jel tako? Iako je za dva... Znači, šta se dešava? Sada se sve otvorilo i ogolilo se do kraja. I ovo je, ako ništa drugo, znači ovo je onaj, nažalost, ali paradoksalno, taj srećan moment, taj kairos, ovo je zadnji trenutak da se mi opametimo, ujedinimo i da budemo kao jedan u cilju zaštite nas, naše države, naše teritorije, našeg naroda, kao i ono što je još važnije, da radimo na našem natalitetu i da nas ima. Jer nas, ako ne bude bilo, ništa neće značiti ni usvajanje rezolucije ili ostalo. Mi nestajemo kao narod. Moram nešto pričati, profesore, odmah. Pošto je već uobičajeno to da Srbija kriva za rat, Milošević je kriv. Pa dobro, kriva je za sve. Ne, ne, dakle, jer je početak odgovoran za kraj. Dakle, mi ne verujemo Stjepanu Mesiću kad nam kaže da je obavio svoj zadatak i da je razbio Jugoslaviju. Pa gde bi on tamo posle? Samo jednu stvar, evo, 90. godina, kako je izgledala, i to govori o Srbiji ovako, u Jugoslaviji. Predsednik predsedništva SFRJ Stipe Mesić Hrvat, predsednik vlade, premijer Ante Marković Hrvat, ministar inostranih poslova Budimir Lončar Hrvat, načelnik generalštaba JNA Veljko Kadijević Hrvat po majci, rođen u Hrvatskoj, oženjen Hrvaticom, zamjenik Kadijevića Josip Gregorić Hrvat, drugi zamjenik Kadijevića Stane Brove Slovenac, glavni komandant štaba, centralne komande Jugoslovenske narodne armije u Beogradu, Andrija Silić Hrvat, komandant ratnog vazduhoplovstva i PVO Zvonko Jurjević Hrvat, komadant ratne mornarice Božidar Grubišić Hrvat, komadant centra visokih vojnih škola JNA u Beogradu Hrvat Ivan Radanović, glavni komadant komadno-štabne jedinice Hrvat, i da ne dužim dalje, hoću da kažem, dakle, Srbina nema ni jedno. Ali je JNA bila četnička. Da, ali kako je moguće da mi u sve te podatke
koje imamo. Meni ovo govori ipak da je bio neki plan međunarodni uoči razbijanja Jugoslavije. Ni na jednom mestu važnom Milošević i Dehteo nije mogu da razbiju Jugoslaviju. Ali hoću ja kažem, zašto te podatke koji su potpuno svima dostupni? Mi opet ne koristimo... Pa pazi, imamo dve stvari ovdje. Kad ste postavili pitanje da li može da se govori o genocidu, samo nije mi jasno u kom miru, jer to je bilo ratno stanje, bombardovanje. Dve stvari imamo. Prvo, ono što sam rekao malo pre, oni su u svojoj pameti, odnosno u svojoj već vidljivoj neuračunljivosti, a to je, tako imperije završavaju. Arogancija ih odvodi u neuračunljivost i zato propadaju. Otvorili vrata za proizvoljnost. Dakle, bilo ne bilo razloga, mi možemo kao i svi drugi da tvrdimo da je bio genocid. Druga stvar je činjenično stanje. I tada možemo da kažemo. Ne mora dakle jedan rod da se ubije da bi bio genocid. Dovoljno je zatrovati mu zemlju i vodu. Pa će da umire vrlo postepeno. Tako je. A niko neće ništa pričati, pogotovo što imamo ovdje plaćene ljude da pričaju kontra. Pa čak imamo, ja mislim da je jedan akademik vada rekao da je zračenje zdravo. Jeste. Odlično, super. Rekao je dakle, da je zdravo i da Srbi umiru zbog cigareta, a ne zbog osiromačnog dakle, uranija. Vidite, samo moram da dodam zbog, ja znam da ovo što sam rekao malo preće da izazove reakcije, što sam rekao od šta treba uraditi kontra Zapada. Treba napraviti jedan protiv napad, jer moramo vodimo računa. Opstaje onaj koji ima petlju da se brani, a petlja nosi i rizike. Ko nema petlju da se brani, osuđen je na nestanak. I to je sve. Kakva je sila pred tobom? To je potpuno beznačajno kao onaj vučijak pred mačorom, koji nema kud. Ako braniš goli opstanak, a mi smo u situaciji da branimo goli opstanak. Mislite da se neće zaustaviti oni? Naravno da se oni neće zaustaviti. A kako da se zaustavi? Zašto bi se oni zaustavili pred malom Srbijom? Zašto? A to znači i ovi svi njihovi pioni će biti aktivirani kao njihova prethodnica. Pešadija. Tako da ćemo moći da prepoznamo šta nam oni spremaju preko njih, između ostalog. A dolazi će američki ambasador i ostali ambasadori koji će se smeškati i govoriti o strateškim partnerstvima. Ali mislim da je vreme i da to prekinemo. Ajde da se ne igramo u tom licemeriju, nego da otvorimo karte i da znamo šta mi radimo u stvari. I nemojte da nas zovete partnerima, pogotovo prijateljima i šta ti ja znam. I zaboravimo privremeno zastavu Srbije na zgradi na Beloj kući, prijateljstvo Wilsona i Mihajla Pupina. Sve to stavimo u fajl onako rezervni, pa ćemo to otvoriti kad dođe vreme. Da vidimo sad kakva je situacija. Od genija Clintona, koji je svoje kurvanje zaklonio bombardovanjem Srbije, pa na ovamo. Jer duboka država radi svoj posao, potpuno je beznačajno ko će biti predsjednik Amerike, da li ovaj deda ili onaj drugi deda, to je potpuno beznačajno što se tiče svoje politike. Oni ne menjaju politiku prema nama. Dakle, politika prema nama se promeniti neće. E sada, ja ne tvrdim da će se ona promeniti ako se mi suprotstavimo, ali bolje je suprotstaviti se časno i dostojanstveno, nego držati glavu na panju dok oni spuštaju sečivo giljotine, jel da? Jer mi još znamo za te kategorije. Znate, poštenje, čast, dostojanstvo. Oni za to ne znaju. To njima jednostavno nije važno. To su za njih zastarale kategorije, kao što su govorili marksisti. Lenin se preselio u Belu kuću posle pada Berlinskog zida. I par excellence komunističke stvari idu iz te Bele kuće, ali naravno u nakaradnom vidu, krajnje patologizovanom. Ali to je njima dovoljno, znate. To je njima dovoljno da i uspostavljaju i održavaju, misleći da će održati vladavinu svetom, jer svet je bio njihova prčija do nedavno. Ali više nije. Ovo glasanje je dokazalo ipak da taj svet polako silazi sa te svetske pozornice. Pa hvala Bogu. Da. Pa i vreme je. Dunja, sad, mislim, i izbori su na kraju krajeva. Pitaću vas, pošto ste političar, aktivni ste, mi večeras razgovaramo o pomalo hamletovski biti ili ne biti, jer imamo utisak da zaista se nalazimo u jednom ozbiljnom istorijskom trenutku, da nam je potrebna sabornost, promišljanje, pomoć intelektualaca. Međutim, na ovoj drugoj strani opozicije, ja uopšte ne vidim
ništa od ovih tema da su delegirane. Dakle, prirodno je ako su lokalni izbori, bave se lokalnim temama, ali čini mi se, je li to slučajno izbjegavanje ili prosto smatraju da sve ovo o čemu se govorilo o nacijama nije tema zbog koje bi vredilo, ne znam, raspravljati ili donositi neke stavove? Pa ovako, moram samo dve rečenice kao uvertiru ove domaće, kako smo tada zvali, lokatore, kad je bilo bombardovanje, to je agresija NATO-a, ove lepe sličice koje se stavili pozadi. Znači, ono što se je bitno promenilo u odnosu u ovaj svetu, u odnosu na period kada je izvršena NATO agresija nad nama i kada smo bombardovani i uništavani i zatrovani, to je u suštini buđenje istoka, to je buđenje Kine, a ovo glasanje u Ujedinjenim nacijama je simbolično vrlo što se njih tiče, zato što su oni prvi put izašli iz te svoje pozicije uzdržanosti i odlučili su, to je dali su jedan novi ton, da će sada aktivno učestvovati u svim svetskim događajima koji nisu neposredno u njihovom okruženju i da utiču na njih kao njihovi susedi. Znači, da kažem ovako simbolički, zmaj se probudio na istoku. I to je ono što bitno menja sve ove relacije. To je ono što je promenilo i relacije i sada na ovom glasnom jednim nacijama. Kao i odnos Ruske federacije, sjajan nastup i govor Vasilije Nebenzije, koji je čak i predsedavajućeg predsednika Trinidada opomenuo, jer našeg predsednika nije hteo da uvaži da kaže da je predsednik države, nego ga je predstavio kao predstavnika. Da je ispalo kao da je on sad tu neki na nivou ambasadora pri misiji. Znači, i on je tada isto rekao da je to Pirova pobeda u suštini ova rezolucija. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da su se odnosi moći u svetu promenili. I to je ono što nama sada daje stvarno jednu veliku šansu i ono što je još važnije, što su Rusija i Kina napravile novi manifest svetskog poretka u suštini. I to je ono što najviše plaši, naravno, Sjedinjene Američke Države i kolektivni Zapad, jer je njima jasno i više nemaju nikakvih iluzija da neće ni oni biti tu, znači, više zaštićeni. Ovo su sada samo pokušaj i odgovora da se oni, da kupe neko vreme do tog konačnog obručina ili, kako kaže ona čuvena pesma, Final Countdown. Što se tiče ovih domaćih naših predstavnika koji su iz opozicije, naravno da ovi izbori prevazilaze, da nemaju veze sa lokalom, zato što su ove teme i ovo što se sve dešavalo sada, ako ćemo da povežemo, možemo i da povežemo, Savet Evrope preko Ujedinjenih nacija postoje jasne paralele i jasan i modus operandi i tamo bio kao i ovde, s tim što čak nismo ni stigli da se u suštini radujemo tome što Kosovo nije bilo čak ni na agendi za ulazak u Savet Evrope na komitetu ministara, a kada se završilo to glasanje u parlamentarnoj skupštini i usvojen izveštaj o ulasku, svi su u principu očekivali da će se to belodano i desiti, da će svakako ući. Znači, to prolongiranje je takođe velika diplomatska pobeda, kao što i ovo je jedna velika moralna pobeda i veliki trud i rad. Jeste, ali problemi ostaju dalje. I svih predstavnika, naravno, vlasti. Od predsednika preko bivšeg ministra spoljnih poslova Ivice Dačića do sadašnjeg ministra spoljnih poslova Marka Đurića, svih diplomata koji su učestvovali u tome, znači cijela mreža je podignuta na najviše mogući nivo. Ja se nadam da će, naravno, to nastaviti u tom pravcu da se radi, budući da neće biti smiraja, da je ovo u stvari samo početak novih problema koje ćemo imati svakako i da moramo da budemo pripravni i ne smemo se opustiti. Što se tiče samih izbora, da, ovo jeste pravi trenutak da se pokaže jedinstvo ili ovo važan državni razlog i ono što je dobro, što se stvarno vidi na ovom primjeru, što se kaže ko je vera, a ko je nevera. Dobro. Preći ću na onu čuvenu priču, ali kad smo već kod te neke naše aktivnosti, moram da kažem, jedan podatak, posle 11. septembra 2001. godine, Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj odmah je sabrala sve procene neposredne štete, da skratim priču. Rušenje kula bliznakinja, procenjeno je 27,2 milijarde. To vas pitam, tamo je poginulo 3000 ljudi, otprilike koliko je poginulo i u NATO agresiji, s tim što je naravno procenat, kod nas je to 25% stanovništva, jer nas je manje, a kod njih je naravno daleko manje. To vas pitam zbog tužbe koju smo mi podneli protiv zemalja NATO pakta. Prva stvar posle 5. oktobra vlasti je bilo povlačenje
te tužbe. Pritom nisam rekla da su, recimo, MMF i Svetska banka su 99. godine dali 6 zemalja koje su bile učesnice u NATO agresiji, Albanija, Bosna i Hercegovina, Bugarska, Hrvatska, Makedonija i Rumunija. Na njima su dali 2,2 milijarde, iako štetu nikakvu nisu imali zbog bombardovanja Srbije. Dakle, ovo je čist suicid, naravno, rekla bi ratni zločin prema građanima. Kako je moguće, a živeli smo, da dobijete, dođe vlast u ovu državu koja donosi odluke u interesu onih koji su vas ubijali? Dakle, mi smo povukli tužbu, ništa nismo dobili, a upravo sam rekla da su kule bliznakinje 27,2 milijarde dolara, da ne idem dalje. Tadašnja opozicija... Kako je to moguće? Pa evo kako je moguće. Tadašnja opozicija je to tužbu ismevala. Ključići Zokija Đinđića. Svi su ismevali. Možda neko, ajde i nije. Dok su ovi se zapata, to shvatili ozbiljno. Posle 5. oktobra, kad je Solana dolazio u Beograd, prvo što je pitao, da će biti uhapšen. Oni su to shvatili ozbiljno. Kako je moguće? Pa moguće je tako što su oni, u stvari, njihovi pioni bili od svih 90. godina. To treba da shvatimo. Finansirani odande, regrutovani. I normalno da je došlo vreme da otplate. Kao u kafani, na taj račun mora da se plati. Šta smo imali? Imali smo priču za njihove izbore neuspehe, to je bila priča za Zapad. Kako Milošević vlada totalitarno. Pa eto, zbog totalitarizma oni ne mogu da uspeju na izborima koji nemaju nikakve veze s demokratijom, jer su znali da za Zapad kao demokratija važi samo ono što prolazi u njihovom interesu, makar na vlast došao i posrednji satrap. On je demokrata. I u toj situaciji 1992. godine bilo je mnogo... Pazite, to je bruka naše inteligencije neviđena, istorijska bruka. I to će biti zapisano u istoriji. 1992. godine profesor Kosta Čavoški sedi ispred predsjedništva Slobodan Milošević u kancelariji, on sedi u parku i daje New York Timesu intervju gde kaže da u Srbiji vlada totalitarizam. Tako je. U to vreme radim doktorat ja o totalitarizmu. A on je napisao 6 knjiga o totalitarizmu. Gledam i kažem, je li ovaj čovjek svestan što priča? Kada bi stvarno bio totalitarizam, prvo on ne bi završio tu rečenicu i nestao bi. A niko ne bi smeo da pita, gde je Kosta Čavoški? Tako je bilo za vreme Tita kad su ljudi nestajali. Zato su u Sarajevu smislili formulu odvelo ga. Nema odveli su ga. Da, da, odvelo ga. Nego odvelo ga. Koje ga je odvelo? Odvelo ga. Oto su službenom putu, jel da? Dakle, ne samo on. Brukali su se zato što su učestvovali u tome kao politički nesposobni, knjiška bića, oni sa politikom imaju veze samo preko knjiga i priča o idealima. Machiavellija nikada nisu cenili, pod njega nisu mogli ništa ne nauče. I onda kada je došlo vreme, jel da, ovi su dali poslednju onu lekciju, koliko ono beše 16 miliona dolara, došli na vlast, onda je došlo vreme da otplaćuju. Goran Svilanović je posvedočio, to nije moj izum, da ih je dočeklo kad su sreli na prvu sednicu vlade, papir, sa zahtevima, tačka broj 1 je bilo priznanje Kosova. E onda su kukumavčili kod Amerikanaca da se to sakrije, da se odmah ne pominje, kao što i Boris Tadić kasnije, kada je kao predsjednik kukumavčio, čekajte da prođu izbori. Dakle, niko se od njih nije suprotstavio ničemu. Kako da se suprotstavio? Oni su igrali na ono malo preostalo moralnog osjećanja kod naših ljudi. Kako bi da mi se suprotstavite ako vas ja izdržavam 10 godina? Pa mora nekako da mi to uzvratite. Oni su uzvratili prodajom zemlje, doslovno, i predajom. Prvo su je predali, pa ja se pitam šta su prodali. Ako su prodali Gucci džepovima, to je završilo. Naprimjer, 5 miliona dolara za predaju Slobodana Miloševića i tako mnoge druge stvari. Dobro, sada znamo, pljačkaška privatizacija, tajkunizacija. I gotovo svi oni koji su učestvovali u tom herojskom poduhvatu su izašli dobro finansijski fatirani, jel da? Evo, ovdje imamo jedan lik iza nas koji je u džemperu došao u tu politiku, a završio sa 600 miliona evra, a iz svoje perspektive nije još završio posao, jel da? On bi vjerovatno želeo još, nije mu dovoljno toliko, ali nije jedini. E sad, ko je nama kriv? Što te ljude nismo lepo pokupili, pohapsili,
tražili da te pare vrate u budžet države, pa ih onda pustili onakve kako su u politiku ušli. A to znači u jednim pantolonama sa jednim džemperom i da to urade i braća u Crnoj Gori sa Milom, jer i Milo je došaka džemperaš. Nama su džemperaši zakuvali sudbinu, a pod zaštitom su SAD-a direktnom, i zato se niko od njih ne hapsi, jer predajući i prodajući svoju zemlju, dobili su utešnu nagradu da svoju zemlju pljačkaju. Pri čemu taj novac drže u zapadnim bankama, koji tim novcem rade i zarađuju profit, ali ako si neposlušan, to može da nestane za 24 sata. I to je situacija svih tih tajkuna u istočnoj Evropi, uključujući i ruski. I zašto se onda čudimo da imamo sada, ovo je ostatak te opozicije, da te ta opozicija koja je prošla fazu raspadanja, ovo je sada taj bedni ostatak ljudi koji nemaju elementaran politički nju da kažu, čekajte ljudi, pa zbog ovo izbornog tela, od koga očekujemo glasove? Ne možemo tog Vučića gledamo očima, ali moramo, evo, da protestujemo, da kritički postavimo prema tome šta se radilo u Ujedinjenim nacijama, da vide da nam je stalo do ove zemlje. Pa ste, čak ni toga nema. Nema. Pa to je zapanjajuće. Kako je to uopšte moguće? Moguće, da. A naravno da je moguće, jer kao što je Aleksandar Vučić kriv i za sudar vozova u tunelu ispod Vuka, tako će sutra biti kriv za njihov neuspeh. Na zapadu naravno sve znaju. Zapravo znaju, oni više su bili kilavi nego što je vladao neki totalitarizam, jer Slobodo Milošević, koliko se sećamo, držao je samo ono što je bilo izvesno, držao je RTS i Radio Beograd, je li tako? Sve ostalo su bili opozicije. Ali to pojednostavljivanje naših problema i svođenje na jednog čoveka, nekad je to bio Milošević, spasi Srbiju i ubi se, danas je to Vučić, je prilično neinteligentno i netačno, jer mi smo napravili širok krug. Tragedija naša je mnogo dublja i mnogo duža i ona čak nije ni 20. vek, ona seže i pre toga. Ali to lociranje kao nekog, kao što je bilo u slučaju Miloševića, je li to, kako kažem, je li to isto iz neke laboratorije marketinške, američke? Ja sam čula da su svi ti slogani bili iz njihove neke baze gde se vrši eutanazija. Neki institut i da, odatle je bio onaj slogan spasi Srbiju i ubi se, koji će se kasnije preneti na Koštunicu i tako dalje. Ali mislim, to prilično je neinteligentno s jedne strane, a s druge strane, ajde ono bar zbog pristojnosti, bilo bi u redu da se izjasne oko rezolucije, oko statusa Republike Srpske, oko statusa Srba u Crnoj Gori, da ne govorimo o pitanju svih pitanja Srbi na prostoru Kosova i Metohije. Kako vi to, Dunja, objašnjavate? Evo, sami ste rekli da postoji istorija, znači, tog delovanja. Oni očigledno nisu ni malo kreativni više. Oni prepisuju istu mustru koju su radili ispram predsjednika Slobodana Miloševića, način na koji su oni njega kidnapovali, isporučili i predali Hagu, to jest utamničili ga tamo i na kraju i ubili. To je jedna zaista stvar koju nikad nećemo zaboraviti i ta sramota koju je tadašnji režim naneo našoj zemlji i svim tim ljudima, ali ne zaboravimo, preko 2 miliona ljudi je glasalo i tada na tim izborima za tog predsjednika Slobodana Miloševića. Znači, da nisu našli Koštunicu sa onim njegovim čuvenim, onom blesavom parolom i onim čkiljavim pogledom, pošteno da vas pogleda u oči, ja ne možem ni da otvori oči da vas pogleda na onim... Nemojte tako, da. Pa ne, zaista, mislim, kada uradite takve stvari, onda mi sad treba da budemo, naravno, pristojni. A postavljate nam pitanje zašto se dešava u suštini satanizacija, dehumanizacija nekoga ko je prvi, jeli, u ovoj državi i ko je predstavlja. Znači, možete da se slažete, da se ne slažete, ali situacija je belodano jasna. To su takvi pritisci koji se sada sprovode nad nama, koji su bili, naravno, i ranije. Ali ovo je sad jedna kulminacija zato što je Zapad kao takav kolektivni došao u problem i u krizu. Ovo je jedna od najvećih kriza koje se dešavaju, koje mi prisustujemo, kao i paralelno stvaranje jednog novog sveta. Mi učestvujemo u suštini u tom jednom sudaru i sada ćemo videti ko će na kraju tu pobediti. Naravno, to ne može da se završi za godinu dana, ali postoje neki znaci kako bi to trebalo da se završi ako bude bilo želje i potrebe da ovaj svet uopšte nastavi da živi.
i da ovi ljudi nastave da živimo. Kao i mi, da živimo i da se razvijemo. Ili će se naravno sve urušiti. Tako da taj odnos spram tih, kako da kažem, tog vređanja, priželjkivanja smrti na ovaj ili onaj način, ja se sećam, malo pre sam i pominjala, znači bilo je 5 novina kada smo polagali prijemni, završila sam ranije, nisam mogla da izađem sa prijemnog na Filozofskom fakultetu dok svi ne završim. I meni je profesor koji je bio tu dežurno i dao 5 nekih dnevnih novina, na jednoj je bilo Sloba i Mira treba da se ubiju, u drugom treba da ih proteraju, treće treba ih obesiti. Znači oni su otvoreno pisali to po tim novinama i sad kažu to je bio neka diktatura. Čanak je u novini da sam ja radila u borbi rekao i na naslovnoj strani Miloševića treba obesiti njegovim crevima. I to je bio naslov. Da, to su znači takve gadosti bile i one su i sada prisutne, a ti ljudi koji to izgovaraju, kako to izgovore? Tako im kasica, prasica počne da se puni. Znači to je... Ali mržnja je nemoć. Vi ste filozofi, Niče bi rekao da je mržnja nemoć, znak nemoći. Da li vi razumete da je to znak nemoći, ta vrsta patologije na našoj političkoj sceni, jer svuda postoji parlamentarizam, pa mislim, političari se usaglašavaju i imaju suprotna mišljenja, ali ovo, ajde što se kosi sa nacionalnim interesima države, čiji su to predstavnici, ali ima dosta i patologije. Je li to uvezeno, profesore? Imamo mi tradiciju. Ili je to naš specijalitet? Imamo mi tradiciju, znate vi... Kod nas je marksizam sa socijalizmom došao na plodno tlo. Pre dolaska komunizma i marksizma, ovo govorim zbog države, srpska inteligencija 19. veka je već uveliko ogrezla u antidržavnom stavu. To sam htela vas pitati. Nikada nije ozbiljno razmotreno, na primjer, evo Domanovićeve priče. Stradija i šta ti ja znam. To su neviđene karikature. Protiv Obrenovićevske Srbije. Tako je. Koja je bila daleko sređenija država nego što bi čovjek zaključio. Sad udarali su neke pečate ljudima na čelo i šta ti ja znam. Pa onda neki slepi vođa ide, ljudi idu za njim. Zašto to nije objavljeno u vreme socijalizma? Kada je otišla, ona stara izdanja kad su otišla, 70. i 80. godina Domanović nije objavljeno. Zašto? Pa zato što vođa i stradija su više odgovarale socijalizmu. Jer ako ste bili neposlušni, dobijali ste žig na čelo. Da su i komšije bežale od vas. E sada, dakle, imamo tu tradiciju. Srpski intelektualac nastaje od seoskog sina koji kada obuče frak i lakirane cipele i stavi cilindar na glavu i pogotovo kada vidi Peštu, Beč, Minhen, Pariz, da je studirao po pravilu, padne u trans. Od razočarenja, zato što Srbija i Beograd nisu takvi. Onda ide po tim kružocima da haraju Bakunjin i kompanija. Lako je njemu aristokrata koji je imao robove da priča šta hoće i da sedi bežeći od carizma. A ovi su tamo više studirali kod njih, takvih tipova, nego na fakultetima. Onda Svetozar Marković dođe, razočaran u Srbiju i traži revoluciju kada Srbija tek počinje gradi prugu Beograd-Niš. Svi su bili stipendisti srpske vlade, pljubali su u tanjir iz koga su jeli. Komunisti su napravili izbor koga su slavili, kovali u zvezde, koga su prezirali. Da gledamo objektivno kakvi su bili. Onda je došao socijalizam koji nas je učio da je država najveći vrag u stvari koji treba prezirati i raditi po svaku cenu protiv nje, ali ne Titove države. Protiv države u teoriji. E sad kad je toj komunizam odišao, svi su to đaci socijalizma, svi su mi đaci socijalizma i marksizma. Ostaje taj prezir prema državi i uveranost da se radi nešto progresivno potkopavajući državu. Da, to je opšti trend. Nikada nisu naučili jer nije imao ko da ih nauči. Razlika između države i režima. Da biti protiv režima ne znači biti protiv svoje države. Naravno što protiv otadžbine, protiv svoje majke. Sintagma svoja država u njihovim glavama je čudo. Kako svoja? Nema svoje. Znate kad ima svoje države? Kad ja dođem na vlast. I Lenin je pljuvao po carizmu i sve snage, izmišljao svašta, jer nije ni poznavao u stvari tu državu, ali kad je došao na vlast, iako su letele glave i doterao ljude do kanibalizma, država je bila u redu, jer je bila njegova. Dakle, nema svesti o svojoj državi. A mi danas, profesor, izvinjavam se. S druge strane, imate seljaka, koji je državu upoznan samo sa negativne strane. Preko guljenja kože s leđa, preko poreza i ovo ono,
a nikada nije bilo politike za seljaka. I svi su ga prezirali, počevši od sina koji je završio studije u Minhenu ili Parizu. Svi ga preziru. E sad je to taj ostatak. Pa Zoran Đinđić nije znao razlike između režima i države. Ja sam, kada je on držao predavanja kod ove česme na Terazijama, u institutu skakao sa stolice, besan, šta on to radi? Da li Zoran zna razliku između režima i države? To što su oko njega neki glupaci, nije opravdanje da on to ne zna. Ali nije ni on znao. Dakle, šta to znači? Pa to znači, rušeći režim, vama se sruči država na glavu. To znači kao da ne znate razliku između ove zgrade i potpornih stubova. Ne znate ni gde su. Ali udarate u jedan. I kad vam se sruči sve na glavu, kao Lenjinu što se sručilo, pa je morao Nemačkoj da da sve do Urala, onda zeva kao svraka na Jugovini. Ne zna šta se desilo. E, ovi naši su uspjeli 5. oktobra da državu sruše i doslovno da je predaju velikim lafovima sa zapada. Da smo mi u stvari još i dobro prošli. Ali naravno, čuli ste, znate za ono, da ima na zapadu oni koji žale što nije puštena krv. Da. Kako ste mogli, aman, pa trebalo je Voju Koštunec odmah uhapsiti i ne znam koga još sve ne. Ali eto, nažalost, to se nije desilo. Odakle će oni onda da izvedu zaključak da 5. oktobar nije uspeo, jer nije bilo 6. oktobra. A evo ga učinak 5. oktobra i evo učinak te uopšte ekipe, socijalistički vaspitavane, socijalistički školovane, socijalistički doktorirane, drugu Srbiju čini sve inteligencija, a nemamo ni jednog za koga možemo, ja ne znam, da li ima jednog za koga možemo reći da je napravio evropsku karijeru, a pogotovo u svetu. Mislite od ovih učenika? Pošto oni prezidu Srbiju. Srbija je krezuba, primitivna prostačka, šta ti je crni mrak. Dajte nam jednog da vidimo čime je on uspeo u Evropi kada toliko obožate Evropu. Da vidimo, po čemu je on evropska veličina? Ajde, ja bih voleo to da čujem. Da. Dobro, Konstantinović, koji je otac i majka te druge Srbije, tvrdi da su i Dučić, i Justin Popović, i Vladika Nikolaj, i Andrić, da su preteče nacizma, a Tita poredi sa ovim Einsteinom. I sad, odvelo bi nas daleko to jugoslovenstvo kao antisrpstvo, ali šta želim da kažem? Od 5. oktobra svih ovih godina usađuje se jedna matrica koju možemo možda najlakše da onako plastično objasnimo kroz rečenicu jedne glumice koja je rekla: otadžbina nije tamo gde su ti sarme, otadžbina je tamo gde je novac. E sad, je li to to zapravo da otadžbinu ne doživljavaš kao svoju majku? Kao svoju, kako da kaže, ne možeš da objasniš, kao što ne možeš da objasniš ni zašto voliš majku, tako, ne možeš da se objasni zašto voliš zemlju, već da je novac tamo negde preko. Mislim, je li to nešto što se uvlači u generacije koje dolaze? Ja vas sad pitam, zato što mislim da je to dug period i da se to uvuklo u generacije koje dolaze, da je zapravo otadžbina samo tamo gde je dobar biznis, gde je novac i gde ptice pevaju i ruže cvetaju. Čino, nije grbava se. Čino, mora bude moj da bi to bila moja otadžbina, jel? Znači, mora da me neko plati. E sad, zašto me plaća? Plaća me za ono što ceni da je vredno i njemu značajno u datom trenutku. Može da me plati za vrhunsko naučno dostignuće. Evo ga, Pupin koji je... koji je bio genije naučni, ali koji je bio i praktičan čovek, pa je i bio vrlo bogat. Pazite, kad je on rekao da garantuje za kredit američkim bankarima koje je okupio, da se Srbiji da ratni kredit, kad je on rekao da svojim bogatstvom garantuje, znate šta je njemu rekao J.P. Morgan? Ali gospodine Pupin, to je previše. Je rekao, nema veze. Pazite. Da, on je prečutan, malo njemu znamo. Pazite, on je bio plaćen. Pa bio je plaćen. Kao što je plaćen i Novak Đoković, i... Pa šta da radi čovjek kada daje 2 miliona dolara po turniru? Pa nije valjda lud da to odbije. Ne bojte, molim vas, neću. E, pa naravno da je to proizvod te moderne patologije. Pa ste, prvo, užasno je, za nas je užasno. To se za zapadnjake naravno nikad ne može da je užasno, pa nije neprihvatljivo. A to je da se sve meri novcem. To je zastrašujuće, pa ste. Da ja vas sad gledam i da vas merim svotom novca za koji mogu da vas kupim.
1000 evra, 5000 evra, nije važno, 10000. Postoje li neke vrednosti sem novca? To na zapadu meni se čini da je u stvari su izlišno pitanje. Ali, Bogu hvala, mi smo još uvek u takvoj kulturi da to pitanje ima smisla. Ja, Dunja. Jer, ako bi se nastavio ovako, kako zapad ide, evo, samo s te strane, materijalne, ovaj svet neće preživati 21. vek. To je sigurno. Dunja, vi imate troje dece, troje školaraca. Postoje oni koji smatraju da su svi, mislim, svi problemi koje imamo, o kojima večeras govorimo, da imaju svoje ishodište upravo u nedovoljno definisanoj srpskoj kulturi, u obrazovanju. Kakav je vaš utisak kad je u pitanju obrazovanje, prosveta? Da li ste prosto zadovoljni programom, evo, da ne sugeriš? Znate kako, sve ovo što smo pričali sada ispade da su socijalisti i komunisti unazad 100 godina krivi i zaslužni za sve što se loše dešavalo. Ja sam ipak pristalica one ideje da treba zaista smatrati emancipatorsko nasljeđe svih naših borbi koje su se dešavale unazad u istoriji. I naravno, ono što je ovde važno ne pominje se, ako pominjamo socijalizam, onda je nužno reći da živimo, da, živimo u kapitalizmu, ali isto tako, ako govorimo o našim elitama, pa šta je radio sin Nikole Pašića posle Prvog svjetskog rata? Šta su tadašnje elite u monarhiji radile? Da li su oni išli da se bore? Isto što rade i pre i posle sinovi svih. Znači, ništa se nije promenilo. Ne možemo samo, naravno, se fokusirati. Drugo, ima tu i nekih, mislim, čak i plemenitih i sjajnih stvari. Evo kad kažete obrazovanje, pa to osnovno obrazovanje je postalo obavezno u socijalizmu. Do tada nije bilo. Šta je sa ženama i sa našim pravima? Da li bismo nas dve mogli sada da sedimo ovde i da pričamo s aspekta činjenica? Ja završila Filozofski fakultet u Beogradu, smer filozofiju, da sam, ne znam, posle toga upisala neke doktorske studije, da sam umeđu vremenu mogla da postanem, da se ostvarim kao majka i da rodim troje dece, da smo živeli i da se nije desila ta revolucija koja se desila. Znači, ima nekih stvari koje su jako dobre, ne pričam o antifašizmu i o toj borbi protiv kolonijalizma, po kojoj smo i dan danas poznati, pa čak i ovo lobiranje bilo zasnovano koliko god, da ima naravno i ovih stvari koje se podrazumevaju i jeste bilo srpsko pitanje stavljeno u drugi plan, ali možda smo i krivi mi kao Srbi koji smo bili ovde i kao i to rukovodstvo koje se nije izborilo. Znači, ne možemo sada a priori odbaciti sve. To je moje mišljenje. Što se tiče obrazovanja kao takvog, to je ključno. Tada je to bila državna škola i nije bilo razlike među decom da li idete u privatnu, osnovno u gimnaziju, fakultet i ostalo. Znalo se, imali smo jedne udžbenike, ko nama danas piše te udžbenike? Postoji neka komisija, postoji neko telo koje se bavi, taj neki zavod za kvalitet udžbenika. Koji štampa? Zašto smo otvorili tržište da mogu Nemci da štampaju naše udžbenike? Znači, to su neke stvari kojima treba se pozabaviti. Ovo si pitam, šta piše u tim udžbenike? Pre dve godine je u Srpskoj akademiji nauke i umjetnosti bio veliki skup oko obrazovanja. I jedna od istaknutih učesnica, zaboravila sam ime, zaista se izvinjavam gospođi, ona je navela primjer Indonezije. 50% njihovog budžeta oni su dali za obrazovanje. Naravno. Znači, znanje u tom smislu je ono što nama, ono za što se mi moramo boriti. A naravno, udžbenike, naši deci, treba da pišemo mi, treba da pišu naši umni ljudi i obrazovani i naravno i za ove velike teme treba da se pokrenu javne rasprave, da se napravi konsensus. Da ne bude tog cenzurisanja, da ne bude tog isključivanja. I naravno da uvek može da bude bolje. Naša škola je samo refleksija svih odnosa u našem društvu. Nasilje koje se dešava skoro na svakodnevnom nivou, opterećenje koje roditelji imaju, strah koji roditelji imaju, pogotovo od majske tragedije od prošle godine, što mi koji imamo decu, teško je izgovoriti tako nešto, kada pomislite na te roditelje, na tu dečicu. Tako da su izazovi veliki i zaista treba biti optimista, jer znate šta, ako rađate decu, vi želite da oni žive ove zemlje, želite da ostanu ovde, želite da doživite, da vidite te unučiće. To podrazumeva jedno jedinstvo i borbu. I ne smemo biti defetisti i treba konačno da se dogovorimo oko toga šta su naše istorijske činjenice, a ne da svaki put otvaramo žive rane jedni drugima, da prebrojamo krvna zrnca ko je bio partizan, ko je bio četnik, u situaciji kada ceo svet gleda i ovo malo šako jada koja nas je ostala da nas uruši. I na kraju reći ću jednu stvar koju je Dora Bakujani rekla u zadnjem svom intervjuu posle usvajanja izveštaja. Kaže, do 2050. i centralna Srbija
koliko će imati stanovnika? E, to je ono što je ključno pitanje svih nas. I to je ono da li ćemo zaista da se borimo na pravi način. Ko će ovdje živjeti? Ko će se boriti za ove naše istine? Ali do tada ja apelujem i mislim da je ova koalicija primjer toga da treba da se ujedinimo u tim našim različitostima, da poštujemo, da svako treba da ispoštuje žrtve i s ove i s one strane. U svakoj familiji je bilo i partizana i četnika. To su jezive i teške priče šta se to sve dešava. Da, zvanična istorija mora da postoji, recimo, dok smo bili monarhija, mi smo, pošto sam ja monarhista, mi smo se oslobodili i ujedinili se. Kad smo postali republika, Srbija se svela na predkumanovsku. Ali, ajde, znači, istina i pomirenje, kao i u slučaju Srebrenice, da bismo došli do pomirenja i da te antagonizme eliminišemo, o kojima ne bih govorila, mi moramo doći do istine, koja je prećutana, svi znamo, toliko godina. Ali neću se zadržavam na tome. Profesore, uloga Srpske akademije nauka, dakle, Toynbee kaže da iza svakoj tragediji naroda prethodi kriza elite. Mi imamo elitu. Kakav je vaš stav o Srpskoj akademiji nauka, imajući u vidu da je dugo godina njen predsjednik bio čovjek koji je tvrdio da je Kosovo nezavisno i da je to izgubljena i završena stvar? To je sporedno. Pa to je sporedno. Ako govorimo... Ali nije sporedno, ne, jeste, znate zašto? Ako govorimo o eliti, onda ne treba se da se iščuđavamo što se pojavio takav predsjednik Akademije nauka. Pa kako je to moguće? Jer socijalizam kao takav, bez obzira na dostignuća koje niko ne osporava, koje smo ovo čuli, nismo pričali uopšte o tome, to niko ne osporava. Da, naravno. Nije uspeo da napravi elitu, pogotovo što je satro građansku elitu. Naravno da je planirao i hteo da napravi svoju elitu, ali to sigurno nije uspelo. Bio je jedan predratni političar, još uvek u parlamentu, dok Tito nije uspeo sve do poubija i rastera, koji je rekao, lako će biti vama s nama, školovanim i vaspitavanim u prošlim vremenima. Vidjet ćemo kako će vam biti kad stasaju generacije koje vaspitavate i obrazujete vi. E, to vam je da. Elita. Evo, privodimo kraju, javljaju se reći. Elita nastala na 4 da. Godine studija. To je nemoguće. 4 godine studija, to je nemoguće. Zna se kako elita nastaje, kao stalaktiti u pećini. Sporo. Generacija. Iz porodice koje imaju tradiciju izlazi elita, koja nema motiva da krade, jer nije gladna. Mi smo se suočili sa jednom grupom u socijalizmu stasalih, rođenih tamo 60-ih godina pa na ovamo, koji su na scenu došli gladni svega, koji nisu imali nikakav sistem vrednosti vezan za patriotizam, pa su mogli onda, jer su i učeni da ismevaju patriotizam i ćirilicu, i koji su lako prodali zemlju, zbog toga. Dobro. A to je učinak, ipak pedagoški učinak socijalizma i titoizma. Dobro, ali ajmo, evo, 5 minuta imamo, završna reč. Šta bi vi, kao jedan od najumnijih, da kažem, srpskih intelektualaca, dokazani patriota, rodoljub, koji je veran bio i ostao svom narodu, šta bi bio vaš zaključak, neću reći predlog, vreme koje dolazi, konstatovali smo, bit će teško, šta da se radi? Šta da se radi? Da. Pa ja sam malo pre rekao šta da se radi, ali ja ne verujem da će ova država imati snage to da uradi. Prvo zato što će biti mnogo otpora, a drugo zato što meni se čini da naše vlasti suviše obraćaju pažnju šta će reći na zapadu. A do sada se ta politika koštala, ohoho. Dakle, ovo je sada prekretna tačka, ali to što bi ja, i što sam rekao, nema nikakav značaj, jer ja ću odavde izaći maltene kao dežurna budaletina, s obzirom na ono se rekao da se treba suprotstaviti. Odlično. Jasno se suprotstaviti. Znači, drugčije razgovarati s njima preko stola. Njegoševski rečeno, neka bude što biti ne može. Dunja, privodimo kraju. Šta bi bio, da kažem, ono, vaš zaključak? Šta da se radi? Pa evo, imali smo taj primjer otpora pre neki dan u Ujedinjenim nacijama. Čuo se ozbiljan jedan govor otpora i jedan stav strane našeg predsjednika koji je pokazao tu jedinstvo. Ne samo jedinstvo, nego je pokazao hrabrost i odlučnost u tome da to više neće moći da se dešava. Ja se nadam da ćemo nastaviti i da će on imati podršku za tako nešto i mislim da je
sada ogoljeno do kraja. Znate, ima u političkoj filozofiji čuvena priča unutrašnji spoljni neprijatelj, inimicus et hostis. Ovde se sada desilo nešto što se desilo kada smo doživljavali NATO agresiju i kada su nam bombe padale. Desilo se to jedinstvo. Desilo se jedinstvo zato što je jasno ko su nam sada spoljni neprijatelji. Tu više nema nikakve iluzije, nema više nikakvih priča. Saradnja je jedno ili te, da kažemo, trange frange priča u smislu nekog posla i svega ostalog. Ali suštinski ne možete više nikom ni da objasniti, ni da ga ubediti da li je taj neko bio prijatelj ili takozvani partner ili nešto. Jasno je da nam rade direktno o glavi. Naša je stvar da li ćemo se sada, a ja mislim da hoćemo i da je to jedan ton koji je sada uveden apsolutno u našu spoljnu politiku, a i u državu kao takvu, i da ćemo sada se potruditi da se borimo svi kao jedan, da nastavimo u tom ritmu za opstanak i očuvanje srpskog naroda. Dobro. To bi bilo sve za večeras. Biće još prilike, vidjet ćemo se. Ima Dragan Nedeljković, naš profesor sa Sorbone, to je jedno čuveno rečenice, da se Srbi uvijek ponašaju normalno u nenormalnim uslovima. Imao je upravo na umu NATO agresiju, bombardovanje, kad smo bili kao jedan i kad je čak i psovka nestala iz naših... Iz gradskog saobraćaja. Da. Hvala vam. To je vreme pristojnih ljudi u gradskom prevozu. Hvala vam što ste bili naši gosti, poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras. Vidimo se u sredu. Hvala vam što ste nas pratili, što ste bili sa nama i što ste nas primili u vaše domove. Prijatno i doviđenje.